Do reči i moje poštovanje, ja sam Vladimir Veljković, a vi na regionalnoj televiziji Pirot pratite emisiju Oni kažu. Prethodnih desetak dana u Pirotu obeležila je vest, koje je zapravo saopštenje policijske uprave iz našeg grada, da je uhapšen jedan 68-godišnjak, kako stoji u saopštenju, zbog postojanja osnovane sumnje da je izvršio krivično delo obljube sa detetom. Naravno, puno se o tome pričalo u našem gradu, a ovaj zaista ružan događaj je samo jedan od povoda za razgovor sa vašim i mojim gostima. Ja pre svega želim dobrodošlicu u našem studiju Igoru Juriću, članom čoveku fondacije Tijana Jurić. Pre svega zaista hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za gledalce televizije Pirot. Veliko hvala na pozivu. Moram da kažem da mi je ovo drugi put da sam gost u vašem gradu i da se izuzetno dobro osjećam. Uspostavio sam i neku divnu saradnju sa ljudima iz određenih organizacija iz vašeg grada i mislim da ćemo u nekom narednom periodu, a to sam to mogu posvjedočiti i neki moji kontakti iz škola u kojima sam bio, da ćemo sigurno nastaviti saradnju i s obzirom na neki moj osjećaj koji je ovdje više nego dobar, da ćemo ovdje sigurno imati, kao i u nekim drugim gradovima, sigurno jedno jako uporište u vezi svega onoga što radimo. Dakle, da krenemo od ovoga, što je najvažnije kada se desi ovako ružan događaj? Moram prvo da kažem da sam bio informisan vezano za ovaj slučaj, naravno nakon što se desio, da mi još uvijek nismo u kontaktu sa, i nismo uspjeli da dođemo u kontakt sa porodicom ili bilo kim ko je staratelj same devojčice koja je zlostavljana i da smo mi vrlo zainteresovani da možda budemo deo samog sudskog procesa koji će se sigurno desiti u nekom narednom periodu. A ono što vam mogu reći da sam bio i gostovao u nekim emisijama na nacionalnim frekvencijama gdje smo nažalost razgovarali o ovom slučaju koji je nažalost sada postao uobičajena pojava u našem društvu. Ono što vam ja mogu reći da je sada jako važno da ljudi, vjerovatno iz socijalnih službi, da budu tu kao podrška samoj devojčici, jer se u slučajevima seksualnog zlostavljanja pokazalo da je ta podrška nakon onoga što se desi vrlo bitna i da bi se na bilo koji način dete moglo kako tako vratiti u normalan život bez te podrške ide mnogo teže. Sada vi ste bili inicijator jednog novog zakona u Skupštini Srbije. Da li je sada adekvatna kaznena politika kada su ovakvi slučajevi u Srbiji trenutno? Lično mislim da jeste i lično mislim da je što se tiče kaznenih sankcija da jeste adekvatno. Ono na čemu mi sada radimo i ono što mislimo da sada treba nakon toga što se desilo, mislim na izmjene krivičnog zakonika, da sada treba mnogo više raditi na prevenciji. Ja ću vam reći zašto. Mi smo možda išli nekim drugim redosledom, s obzirom kada radiš na prevenciji, to je jedan zaista dug i sistemski rad. Kada pričamo o kaznenim merama, mi smo želeli da ljude koji su, pokazalo se, jel tako, da su to uglavnom povratnici, pogotovo kada pričamo o seksualnim prestupnicima, da njih na neki način onemogućimo da nakon izvršenog krivičnog dela ponove ono isto. Dakle, postoji mogućnost doživotnog zatvora kada su teški slučajevi, teška ubistva, silovanje sa smrtnim ishodom kada su u pitanju, oni čak tu nemaju mogućnost uslovnog otpusta i mislim da to jeste jako važna sankcija upravo zbog toga što kao društvo šaljemo poruku tim ljudima, prestupnicima i seksualnim zlostavljačima šta može da im se desi ukoliko počine tako jedno krivično delo. Bilo je tu raznih previranja i bilo je organizacija civilnog društva koji su bili protiv i smatrali su da je to kršenje ljudskih prava, međutim, ono što vam ja danas mogu decidno reći, mislim da se danas ne poštuju dovoljno prava žrtve i to nekako govorim iz sopstvenog iskustva. Sada kada se desi takve stvari, obično se svi pitaju da li je to nekako moglo da se spreči. U Pirotu se puno pričalo o tome da ovo, nažalost, nije bio prvi put napada na tu devojčicu. Je li moguće nekako preduprediti te stvari? Naravno da je moguće. Mislim da pre svega tu kao društvo imamo jednu ogromnu ulogu. Pričam sada ne samo o nama iz civilnog sektora, ne samo o vama kao mediju i ne samo o ljudima iz institucija, pričam samo o običnim građanima. Dakle, kada pričamo o ovakvim slučajevima, znate kako, kad se ovo desi, svi se nekako u društvu zapitamo ili svi kažemo, ili vi čujete, siguran sam u svom gradu kao što ja čujem u svom, pa ja sam to i znao. I svi smo mi nekako to znali, ali svi smo to nekako prećutkivali. Bilo je više razloga za to. Nekada zaista ne želiš da brineš, jel tako uslovno rečeno, tuđu brigu, nekada se plašiš, nekada smatraš da to nije tvoja stvar, jel tako, i okreneš se
na neku drugu stranu, a ja sada naravno vodim se onom drugom logikom. Vodim se nakon onoga što se meni desilo, da i ja zaista nisam zaista mnogo razmišljao o tome šta se dešava tamo negde, jer vi ste li tako, ja živim u Subotici, vi živite u Pirotu, daleko je to od mene. Međutim, vrlo lako je, vrlo se to brzo, to težište, tačnije, takvi zločini prebace danas u Suboticu, sutra u Beogradu, Nišu, Kosovskoj Mitrovici ili slično. Dakle, ja danas zaista mnogo razmišljam o tome šta se desilo u devojčici u Pirotu, evo večeras idem kod male Monike u posetu i odnosimo neke stvari konkretno za njenu maturu. Zaista mnogo razmišljam o tome, ali jedna poruka za sve građane Pirota koji će gledati ovu emisiju. Dakle, time što ćutite i time što možda ne reagujete, a znate da je jedno dete zlostavljano u vašem komšiluku, znajte da će to isto dete sutra kad poraste zlostavljati možda vašu unuku ili vašeg nekog prijatelja ili rođaka. I o tome na taj način vodite računa. Svako naše prećutkivanje je ohrabrenje, tačnije dozvola da sutra taj isti koji je zlostavljan bude zlostavljač. I to je jedan ciklus koji je jedan točak koji se vrti već godinama unazad u Srbiji. A kako, čini mi se da je to veoma važna tema, kako sada žrtvu pokušati da vratite u neki normalan život? Mi konkretno radimo sa mnogo žrtava i kod nas u organizaciji imamo nekoliko stipendista koji su prošli teško zlostavljanje. Ono što mi radimo i naš se način pokazao čini mi se dobar. Dakle, sad već mogu reći imamo jedno solidno iskustvo rada sa žrtvama, da te žrtve prvo prihvatamo, radimo ozbiljne psihološke i psihoterapeutske seanse, ali ih i uključujemo u naš rad. Dakle, toj deci, tim mladim ljudima je jako bitno da ih društvo prihvati. Veliki broj te dece jednostavno su viktimizovani od samog društva, osuđeni u velikom broju slučajeva. Ako pogledate neke teške slučajeve koje su zastupljeni u javnosti, vi vidite kako jako brzo od žrtve postaneš krivac. I to je u stvari nešto što je obeshrabrujuće za same žrtve prvo da prijave, a kasnije da se vrate u neki normalan tok života. Mi ih lako vraćamo, zato što oni odmah postanu deo neke male, ali vrlo dobre i kvalitetne zajednice. Nekako im ulivamo to samopouzdanje koje je izgubljeno u nekom prethodnom periodu i sa druge strane ohrabrujemo ih da za to što se desilo nisu oni krivi. Veliki broj žrtava smatra da je nekim svojim ponašanjem, nekim svojim delovanjem, nekim svojim načinom života zaslužio da bude zlostavljan, što naravno nije tačno, ali jednostavno te žrtve se tako osjećaju. I to je način kako mi treba da pomognemo. Dakle, ako vi znate da postoji jedna žrtva u vašem okruženju, dajte mu priliku, možda ako možete da mu date neki volonterski posao, uključite ga u rad, u zajednicu, ohrabrujte ga da priča o tome, da govori. Ja sam juče imao razgovor ovde nakon jednog predavanja sa dve devojčice koje su upravo pričale o svojim lošim iskustvima i plašile su da o tome podele to svoje loše iskustvo, da podele čak i sa svojim roditeljima, zato što su nekako znali da neće imati podršku, zato što roditelji to ne shvataju. Način kako je krenula komunikacija sa nekim zlostavljačem i šta se na kraju desilo, jednostavno ta deca su danas u nekom drugom svetu, velika je razlika u odnosu na život koji smo mi vodili kad smo bili u njihovim godinama, i vi, i ja, i njihovi roditelji, i mi moramo da nekako da kažemo, možda nas taj neki život sada ne interesuje, možda je potpuno drugačiji od naše mladosti, ali nemamo prava da se ne osvrnemo na to. Pričat ćemo i o toj našoj mladosti, ali prvo da vas pitam, koliko je važno onda vršiti edukaciju praktično njihovih vršnjaka, dakle da oni prihvate to dete na potpuno jedan drugačiji i normalan način? Ne postoji uopšte način. Juče sam imao i pitanje na jednoj tribini kako sada mi možemo da utičemo. Pa upravo razgovorom. Dakle, svaki dan vi morate kao roditelj odvojiti jedno vreme za razgovor sa decom. Reći ću vam iskustva sa radionica koje smo juče obavili. Dakle, bili smo u tehničkoj školi i u gimnaziji juče. Danas ćemo raditi sa osnovnoškolskim uzrastom. Ali ću vam reći odgovore na pitanje koje sam direktno postavio vašoj deci. A to je
da li dele lozinke, recimo, sa društvenih mreža, sa roditeljima, u 98-9% ne deli se takvo, taj podatak sa roditeljima. Da li roditelji razgovaraju sa njima, sa decom, o tome sa kim se oni, recimo, dopisuju? Ko su njihovi prijatelji na društvenim mrežama? Da li dele neka iskustva? Nikada se to gotovo ne dešava. Ja vam mogu reći da od evo juče sam imao iskustvo sa nekih 150 dece, mladih učenika, gotovo u 99% slučajeva je odgovor da nikada ih roditelji to ne pitaju. Dakle, nismo zainteresovani. Poverenje, to vam pričam opet iz iskustva, se stiče upravo razgovorom. Ako ste vi kao roditelj vrlo zainteresovani za ono što vaše dete radi, u nekom virtuelnom svetu, na primjer sad o tome govorimo, onda morate mnogo vremena provesti sa detetom. Pa morate čak da vidite i da se nekad zainteresujete kako dete napravi klip na TikToku ili da neko vreme provedete, pa čak i da se dopisujete sa svojim detetom na društvenim mrežama, da bi jednostavno dete shvatilo, pa dobro, to mog oca interesuje i on želi o tome da pričamo i na taj način ćete dobiti povratnu informaciju. Ako vi niste za to zainteresovani i samo reagujete kada se nešto desi, tu pomoći nema. I to je u stvari greška najvećeg broja roditelja u Srbiji. Sada kada pričamo o tim nekim novim vremenima, pomenuli ste i to kako je bilo nekada. Koliko su društvene mreže zapravo promijenile taj neki svakodnevni život? Moje dete, mislim da ne može da zamisli da nekada nisu postojali mobilni telefoni i kompjuteri. Njemu je to potpuno neshvatljivo. Gledao sam neku BBC-ovu radionicu gdje deca sada paralelno igraju na mobilnom telefonu, uključen je kompjuter i televizor na televizoru je crtan i paralelno se igraju i na telefonu i na kompjuteru. Ja sad mnogo mi pomaže ovo što sam juče razgovarao sa vašim mladim sugrađanima, pa ću bukvalno te odgovore koje sam juče dobio od njih preneti vama i gledaocima. Dakle, pitao sam juče vaše učenike, recite mi da li možete da zamislite da evo roditelji vam organizuju sada ove godine letnji raspust, idete zajedno na godišnji odmor. I roditelji kažu idemo svi zajedno, ali je uslov jedan. Svi mi, dakle svi ukućani koji idu na godišnji odmor, ostavljamo telefone kući i nećemo poneti, niko od nas ne nosi telefon, idemo da kampujemo negde, dakle vraćamo se u neki život pre 100 godina, niko to nije mogao da zamisli. Dakle, oni jednostavno takav danas odmor ne mogu ni da zamisle i mislim da je jedno dete od tih 150 dece reklo da bi možda i poželilo tako nešto. To je odgovor na vaše pitanje. Dakle, juče također jedna profesorica iz gimnazije je upravo o tome nekako govorila da li sada ovi zločini koji se dešavaju, pa i ovaj koji smo sad, da li se to dešavalo i pre ili je to sada nešto novo, ili su sada mediji neki koji, ili možda neke organizacije poput naše koje o tome više govore. Činjenica je da su se i mediji malo oslobodili, pa su ovo sada neke teme, pričam konkretno o pedofiliji, seksualnom zlostavljanju, koje nisu više toliko tabu teme, i čak i mislim na manje sredine kao što je recimo Pirot. Ali sa druge strane, internet je doprineo zaista mnogo da se ova priča proširi. Zašto? Zato što danas deljenje tih materijala gde se seksualno zlostavljaju deca se intenziviralo, lako je doći do materijala. Mi vodimo net patrolu pa dobijamo često prijave tog sadržaja i koje mi prosleđujemo kasnije policiji, tako da znamo o čemu govorim. Dakle, velike se pare vrte u tom biznisu, neko samo zarađuje, ali ima mnogo ljudi koji to konzumiraju. Dakle, internet jeste samo tu priču koja je već postojala u našem društvu i koja je bila tu malo onako zatvorena. To sam zapravo teo da vas pitam, koliko je taj mit, mi smo dakle odrasli u nekom sličnom periodu, odrasli u toj bivšoj Jugoslaviji, pa je postojala ta čuveni mit i priča da ste mogli da spavate u parku, da vas niko ne bi dirao. Nažalost, preživjeli smo i te traumatične 90. prepune ratova i sankcija. Koliko su i te neke posljedice 90-ih ostavile traga na sve ovo što nam se danas dešava? Sigurno su ostavile, ali ja ću vam sigurni budite u to, ja ću vam reći da i pre 90-ih i u toj staroj Jugoslaviji za koju smo mi smatrali da je jedno vreme gde možeš mirno da spavaš, da je tada postojao incest, da je tada postojala pedofilija, ali se zaista to onako
totalno je bilo nemoguće o tome govoriti. Naprotiv, mislim da je veliki broj porodica koji su preživjeli tako, to vam danas, ne znam da li ste imali to iskustvo, ja jesam da razgovarate sa nekim vašim, to jest mojim vršnjacima koji vam mogu posvjedočiti o tome da su bili seksualno zlostavljani u mladosti, a da su isti ti roditelji rekli dobro, proći će, ćuti, nema veze. Ja danas imam takva iskustva da znamo za neke slučajeve, da želimo o tome da govorimo, ali ne možemo bez svjedočenja. Upravo zato što u tim malim sredinama se još uvijek vodi, pričam uglavnom u malim sredinama, ima toga i u većim da se razumemo, ali još uvijek nekako čini mi se po nekom našem iskustvu da su male sredine, da je ipak bolje sačekaj, napunit ćeš 18 godina, izaći ćeš iz kuće i bolje da se o tome ne zna kako ćeš se sutra udati. Recimo, to je jedan mit. Tako da je to postojalo i u staroj Jugoslaviji. Drat i te strahote sigurno su doprinele i ta neka anarhija koja je tada vladala, sigurno su doprinele da to samo bukne, da nekako eksplodira, ali čini mi se da i sada još uvijek imamo problem mi sami i u ovom nekom modernom društvu gdje danas zaista promovišemo i nasilje i promovišemo, mogu reći, i prostituciju, promovišemo seksualno zlostavljanje, da to u stvari nije ništa loše i često opravdavamo same zločine. Tako da i danas ne moramo mi da idemo u 90. Moramo da se zapitamo šta radimo danas. Da se ne vraćamo šta se desilo pre. Ne, ma sad i to da vas pitam, s obzirom da sam radio na nekim portalima i tamo je vrlo lako pratiti šta su najčitaniji tekstovi. I obično su svuda najčitaniji tekstovi ta takozvana crna hronika. Je li to dobro da se priča o tome ili kako vidite to? Ja uvek kažem, ima naravno, vi ste u medijima pa sigurno znate o čemu ću pričati, a sigurno sam da znaju i ljudi koji gledaju. Naravno da mediji imaju dve strane. Ja polazim od sebe. Dakle, nisam bio čovjek koji je uopšte znao kako funkcionišu mediji, bio sam apsolutno nepoznat javnosti do momenta dok se nije desila tragedija. E, onda ulaziš u neki svet koji je onako vrlo okrutan. Sa jedne strane, da recimo kada se desi nestanak devojčice kao što se desio nama, ja vam mogu iz iskustva reći opet, mediji su više nego potrebni. Dakle, danas bez medija, bez podrške medija, ja ne mogu da plasiram da želim da izmenim krivični zakonik. Ne mogu. Jer meni je bitno da ono što mi plasiramo i ono što smatramo da su prave vrednosti ovog društva, da čuju i ljudi u Pirotu, i u Nišu, i u Vranju, i u Beogradu, i u Kruševcu. A da bi se to čulo, ne mogu ja bez vas. Dakle, vi ste meni bitni da mi pomognete u tome. Sa druge strane, u pravosti, otvoriš portal i vi možete raditi, gledate analitiku, vidite šta je najčitanije. Najčitanije jeste crna hronika. I najčitaniji su određeni skandali i neke ajde, žute vesti, ako ih tako mogu nazvati. I onda dolazimo do toga, do te druge strane, gdje smo i mi na neki način bili žrtva toga. I ja sam zaista i dan danas jako kivan na neke ljude koji su i našu tragediju, pa i neke druge tragedije zaista iskorišćavali zarad promocije svog nekog teksta, medija ili slično. I nažalost mi tu nemamo sredinu. Ali i ono što vam ja mogu reći, da ni neke druge zemlje nisu pošteđene, mi jesmo nekako u vrhu tabloidnog novinarstva i da to jeste jedan mač sa dve oštrice i nažalost postoji mnogo ljudi koji te crvene linije prelaze vrlo lako. Ali nije to do novinara, ja ću vam sad reći, to je do čoveka. Nažalost, postoji mnogi loši ljudi koji rade u medijima i ja sam sa svim ljudima iz medija koji su bili u potrazi, recimo kad se tražila Tijana, sa velikim brojem sam i dan danas jedan jako dobar prijatelj. Ali nažalost neki ljudi su zaista prekršili taj neki novinarski kodeks i To je više do ljudi. Mislim da i neki zakon, ja ne znam sada, vi to znate bolje, kakvi su ti zakoni vezano za medije, ali ja bih voleo da se neke stvari pooštre, jer se zaista često narušava ne samo privatnost žrtava, nego mnogo više utiče se na njihove živote. E sada, pomenuli ste neke primjere iz inostranstva. Koliko treba kopirati i neke medijske zakone, ali i te krivične zakone kada su u pitanju i kakva je situacija i u Evropi, a i kod nas u okruženju. Mogu li se kopirati
ta neka rješenja bukvalno copy-paste-om ili treba ipak raditi na nekim lokalnim specifičnostima? Pa vidite, mi smo nekako organizacija koja, mogu reći, je evropski orijentisana, mm-hmm. ali sam ja kao čovjek koji vodi organizaciju smatrao da u ovom našem okruženju i onome što se dešava kod nas je važna doživotna kazna zatvora, pa je važna doživotna kazna zatvora bez mogućnosti uslovnog otpusta. Što je bilo na neki način, ajde da kažem, veliki broj i evropskih i organizacija i država se nije slagao sa tom našom konstatacijom. Dakle, ja gledam interes naše države i gledam interes naše dece u ovome što mi radimo. Sa druge strane, ja jako pratim i ono što evropske države, savremenije, snažnije države od nas rade, pa smo evo sada pokrećemo dnevni boravak za decu u riziku. To je vezano za vršnjačko nasilje koje eskalira u posljednje vrijeme, jer sam bio u nekim evropskim državama, provodio dane i dane tamo gledajući kako to funkcioniše tamo. I to je fenomenalna stvar. Dakle, mi se danas ovdje, kada se desi recimo nasilje u školi, mi se danas bavimo, imamo određene protokole u školi koje treba da se ispoštuju, ispune, i sve se svodi na administraciju, uglavnom. Zato što ljudi u školi nemaju vremena dok napišu sve neke izveštaje, to se preda, bitno je da si kao, pod znacima navoda, uradio svoj neki posao, a posao se svodi na određenu administraciju. Sa decom se malo ko bavi. Ono što mi želimo da radimo u nekom budućem periodu, a po ugledu na druge zemlje, kako ste pitali, je upravo da te zlostavljače, dakle, bavimo se žrtvama, naravno, podrška je potrebna, ali jedan zlostavljač, uglavnom, ne zlostavlja samo jedno dete. On zlostavlja više dece u svom okruženju. I mi želimo da radimo sa tim zlostavljačima, zato što se ta deca koja su zlostavljači također u 90% slučajeva pokazuje žrtve u svojim porodicama. Dakle, oni to svoje ponašanje od nekud vuku, a to je uglavnom naravno porodica, gdje žive, da li je to institucija, socijalna ustanova ili sama porodica. Dakle, mi želimo da radimo i radit ćemo upravo na taj način sa zlostavljačima i sa porodicama. Jer se pokazalo, ja sam bio konkretno u Hrvatskoj, gdje postoji također centar za nestalo i zlostavljanu decu, gdje smo vidjeli kako ti zlostavljači, danas je veliki broj njih, volonteri su u tom istom centru, gdje rade sa decom koja dođu. Veliki broj te dece su u takvim centrima, u takvim boravcima, prvi put su primljeni sa osmehom na licu, jer znate kako, ja evo, sad ne znam vašu, niti me interesuje vaša porodična situacija, ali pretpostavimo da ste otac i da vaše dete neko maltretira. Vi ne možete sa razumevanjem gledati dete koje maltretira vaše dete. Vi to ne možete. Da. I to ne može gotovo svaki, i to je normalno. To je normalno. Ali i ta deca koja su zlostavljači su nečija deca. Pa hajde da vidimo koji su uzroci i hajde da pokušamo da razumemo i tu decu da bi ih mogli na neki način vratiti u normalni neki tok društva, a da oni ne završe samo u nekim kriminalnim vodama ili, ne daj Bože, svetu droge ili kasnije budu potpuno otpisani od samog društva. A sada kada već pominjete to vršnjačko nasilje, kakva je situacija sa tim? Da li je to kao što mnogi misle da je to sada eskaliralo u posljednjih, ne znam, 10-15 godina, ili je i toga bilo i pre toga? Bilo je naravno, ali je definitivno jeste eskaliralo. Ali opet se vraćam na rečenicu koju sam rekao malo pre, a to je da i mi kao društvo smo doprinijeli tome. Dakle, danas mi kao društvo promovišemo taj vid ponašanja, mi promovišemo nasilje, mi promovišemo da je fenomenalno da budeš nepismen, da je fenomenalno da lupaš gluposti, da je fenomenalno da usput i udariš nekoga ili da ne kažem seksualno zlostavljaš i da se to na kraju krajeva i plaća. Da na taj način ti možeš da postaneš i popularan. Dakle, to je naša krivica. Mi treba da toj deci objasnimo, ej čoveče, to nije normalno. Dakle, taj vid ponašanja ne može da bude nagrađen. Dakle, mi smo sami krivi, mi sami podstičemo to. I kada pričamo o vršnjačkom nasilju, to jeste u porastu. Dakle, doprinele su tu razne video, razne igrice koje se igraju, koje zaista, ja igram igrice pa vam mogu govoriti o tome, zaista promovišu nasilje. Način komunikacije u tim igricama, ne znam da li ste nekad prisustvovali tome, ali kažem, ja se često u nekim igricama predstavljam kao njihov vršnjak i onda vi možete da čujete koliki je taj bes. Koliko deca psuju, koliko deca galame, kako oni ispoljavaju to, recimo kada
izgube glavu u samoj igrici, dakle, slično, to je neverovatno. Da. Dakle, mnogo toga je doprinelo da deca budu agresivna, sa druge strane i odsustvo same porodice, dakle, ja ne znam koliko vi danas radite, ali znam koliko ja radim i znam koliko radi većina građana u Srbiji da bi jedino opstalo. Dakle, izgubili smo taj neki kontakt jedni sa drugima, sve se svelo na neki virtuelni život, sve manje vidite dece koji igraju fudbal na ulici, nego igraju PES, dakle da. Ovaj FIFA, i jednostavno nije uopšte čudno što je danas eskaliralo. Kada se pojave u školi, oni samo tu energiju koju imaju, a koja je prenešena sa tastature, jednostavno prenose u školu i onda je to nasilje eskaliralo i jeste danas povećano i mnogo je veće nego što je bilo pre. Nekako postoji i taj mit da su najčešće zlostavljana deca iz socijalno ugroženih kategorija, dakle, pre svega iz ekonomsko ugroženih kategorija, siromašnija deca. Je li to činjenica ili to zapravo može da se desi svakome? Pa, naravno da može da se desi svakome, ali kad gledate o samoj zlostavljanoj deci, jeste, ali postoji jedna druga činjenica, to je kada pričamo recimo o seksualno zlostavljanoj deci, kada pričamo o pedofiliji, da apsolutno tu nema razlike. Dakle, mi danas smo u kontaktu i mi smo u 50-ak slučajeva bili u sudskim procesima. Dakle, mi smo bili u sudu i protiv doktora sudske medicine u Novom Sadu, videli ste sada slučaj ambasadora u nekoj od našoj zemlji, videli ste mnogo, imamo čak i akademika jednog, dakle imate mnogo obrazovanih ljudi. Ti obrazovani ljudi su mnogo opasni zato što veliki broj njih zna kako da manipulišu decom, imaju moć uglavnom, dakle da li je to politička, materijalna ili bilo koja druga, imaju, dovoljno su obrazovani i pametni da mogu zaista lako da možda zapreti, izmanipulišu samom žrtvom, da se to sakrije. Neobrazovani, manje obrazovani ljudi koji nemaju sredstava, oni lakše dospeju do javnosti i do zakona. Da. I zbog toga mi možda više čujemo neke stvari o njima, ali verujte mi, kada pričamo pogotovo o zločinima gde je zastupljena pedofilija i seksualno zlostavljanje, tu apsolutno razlike nema. E sada, postoji mi da inteligentan čovjek ne može da uradi takvu neku stvar? Naravno da može, i te kako. Nije tu u pitanju inteligencije, to je nagon. I to je razlog zašto smo pokrenuli izmjenu krivičnog zakonika. Dakle, izmjenu krivičnog zakonika smo pokrenuli upravo zbog toga što ljude, kada pričamo o seksualnim zlostavljačima, vodi nagon. I tu resocijalizacije, mogu vam odgovorno reći, nema. Dakle, te ljude često su govorili i neki su predlagali ljudi hemijsku kastraciju. Mi se recimo sa hemijskom kastracijom nismo slagali iz prostog razloga zato što je raniji slučajevi su pokazali da ljudi kada nemaju tu polnu moć, dakle izgube tu polnu moć, oni znaju da budu čak i mnogo suroviji sa samom žrtvom. Dakle, agresivniji pak. Agresivniji, da. Tako da često su zločini ljudi koji su imali, koji su bili hemijski kastrirani, oni su bili ispoljavali mnogo veću agresiju prema samoj žrtvi nego ljudi koji nisu hemijski kastrirani. Tako da tu razlike ima i zbog toga se nismo složili sa hemijskom kastracijom, ali vam kažem da nagon je nešto što se teško suzbija, da to mora da se kontroliše, da to mora da se prati. U Nemačkoj postoje klinike i ja sam imao priliku da upoznam ljude koji rade na klinikama u Nemačkoj gde postoji mogućnost, ukoliko vi osetite taj nagon kao pedofil, da možete da idete tamo, da imate i medicinsku pomoć, gde možete da se javite i gde možete to na neki način da kontrolišete. E sada, kod nas je to zaista, ne postoji tako nešto, to je prvo, a čini mi se da treba prođi mnogo vremena da bi neko sada došao u kliniku i rekao, dobar dan, da, ja sam pedofil. I to je nešto na čemu tek treba da radimo. I upravo zbog toga to nema veze sa inteligencijom, to vam sada odgovorno mogu reći. Da, to što ja da vas pitam, kakav je naš zdravstveni sistem kada su u pitanju i žrtve, ali i zlostavljači? Pa prvo, možemo da govorimo o zdravstvenom sistemu sa više aspekata, kada se govori o ovom problemu gde sam ja, jel tako, uključen, onda vam mogu reći da sistemski nije rešen problem vezan za
posttraumatske posljedice, dakle, zaista se malo vodi računa o žrtvama nakon što se trauma desi. Pa evo, sada ću vam reći konkretno, znači u vašoj blizini sad govorimo o maloj devojčici iz Niša koja je, jel tako, kada je nestala, kada je oteta, onda je cela zemlja se bila i onako uznemirila, svi smo bili kao roditelji zabrinuti, svi smo se pitali šta je sa njom, da li je dobro. Evo danas više niko i ne pita, dakle, a toj devojčici do kraja života je potrebna podrška da bi ona mogla dalje da nastavi da funkcioniše i da pokuša normalno da živi. Kada smo mi kao porodica postali žrtve, tačnije kada nam je dete ubijeno, dakle, niko se nije javio. Nije se javila ni jedna institucija koja je pitala, dobro, dođite na razgovor. Hajde da vidimo kako se vi danas osjećate. Da li je, znate kako? Kada vam neko ubije dete, to je jedna ogromna trauma i ko zna šta može da se desi u našim glavama. Dakle, možda ja kao otac mogu da razmišljam da se nekome osvetim. Možda razmišljam posle tako teške traume da bacim bombu na, ne znam, zato što sam ja očajan. A niko nas nije pozvao na razgovor. Sa druge strane, i to je u stvari bio povod zašto sam pokrenuo organizaciju. Ja sam tada živeo u Belgiji i vratim se u Belgiju nakon toga što se desilo, 3 mjeseca je prošlo, dok se ja nisam malo oporavio, pokušao sam da se vratim, da nastavim tamo da živim, nisam uspeo naravno, ali ja se vratim u Belgiju, ja dobijam poziv u policiju gdje psiholozi njihovi, a ja nisam državljanin Belgije, sa mnom razgovaraju 3 mjeseca, bukvalno svake nedelje 3 puta. Dolaziš na razgovor, oni te procenjuju, oni s tobom razgovaraju, oni te pripremaju za suđenje, oni ne brinu samo o meni. Oni brinu i o ljudima iz tog mjesta gdje sam živeo, okolini, kako se ja osjećam, da li sam ja opasan po okolinu, kako sam ja preživeo tu traumu, da li ima možda neke suicidne misli, šta se meni dešava. E, to je stvar koja mi mnogo smeta i koja mora da se menja u nekom narednom periodu, zato što sam video koliko je tim ljudima koji izgube, recimo, takve teške traume dožive na bilo koji način. Ne pričamo samo o nasilnoj smrti, pričam i o velikom broju porodica koje su izgubile svoju decu zbog bolesti. Oni se jako teško pomire sa gubitkom i veliki broj njih se nikada ne vrati u neki normalan tok života. Koliko postoji, zapravo postoje li još neke organizacije na nivou vaše koje funkcionišu u Srbiji i kako sarađujete sa nekim drugim organizacijama ili sa ministarstvima? Pa sad moram da vam kažem da krenut ću od ovog drugog. Dakle, kad pričamo o ministarstvima, mi smo do sada imali, mogu vam slobodno reći, jednu vrlo lošu saradnju i nerazumevanje čak sa strane institucija. Nekako, evo sada, i pred same izbore i nakon toga što se desilo, lično sam i dobio poziv od predsjednika Srbije, jel tako, čovjek koji ima najveći autoritet u ovoj zemlji i koji je obećao da će uticati na samu vladu koja će se formirati uskoro, da se o ovom problemu više govori. Ajde da kažem da mi to daje neku dozu i novog optimizma i mišljenja da će se možda nešto promeniti na bolje što se toga tiče. Što se tiče organizacija, konkretno malo je organizacija koje se ozbiljno ovom temom bave na nacionalnom nivou. Dakle, imate odličnih malih lokalnih organizacija koje skreću pažnju na određene teme, ali zaista da vodiš jednu ozbiljnu organizaciju na visokom nivou, da imaš kvalitetne i stručne ljude, to je jedna skupa zabava, uslovno rečeno ću vam to reći, a do sredstava je jako teško doći. Tako da to nije ni malo lako i mi nismo imali podršku države do sada, ali se nadam da će se to promeniti pa će nama malo biti lakše u nekom narednom periodu. Stoji obećanje. Da kažem i od samog predsjednika, da li će to biti, ne znam još, ali se nadam da neće biti izneveren. A kako funkcioniše sama fondacija? Koliko ljudi je zapravo angažovano na čitavom tom poslu? Pretpostavljam da ne možete sve sami. Ne, naravno. Ja ću vam samo, moram vas malo samo ispraviti, mada niste pogrešili ništa, ali fondacija Tijana Jurić je nešto što polako nam odlazi u istoriju. Mi smo napravili jednu tranziciju iz fondacije Tijana Jurić u Centar za nestalo i zlostavljanu decu. Samo ću pojasniti vrlo kratko zašto, zato što nekako, znate, to je porodično prezime, jel tako? Ljudi su često shvatili da je to samo jedna porodična priča, lična borba jednog roditelja.
I upravo zbog ovih ljudi koji su u samoj organizaciji, koji ću sada pomenuti, ja sam želeo da se ime promeni i da krenemo jednim drugim putem, da nas ljudi doživljavaju ne kao porodičnu borbu jednog oca, jer ja ne želim više da budem žrtva, ja sam sada okupio stručne ljude koji zaista stručno rade ovaj posao. Nas ima 17 u samoj organizaciji, dakle jedna velika organizacija, pričam tu sada o velikom broju ljudi koji su stalno zaposleni, imamo neke eksterne saradnike, imamo ljude u projektnom timu, psihologe, psihoterapeute, programere, dakle sve su to ljudi koji čine ovaj tim. Mi imamo net patrolu, vodimo net patrolu, to je jedna platforma ukoliko surfujete internetom. Možete da i vidite, naletite na materijal da se recimo zlostavljaju deca ili seksualno zlostavljaju deca, vi možete potpuno anonimno prijaviti taj link gde mi uklanjamo te materijale zajedno sa našom policijom ili Interpolom ukoliko je negde link u inostranstvu server, ili mi možemo da pomognemo policiji da se ti ljudi procesuiraju ukoliko su u Srbiji. Vodimo javni registar nestalih. Nestala lica su jedna vrlo važan pojam u našoj zemlji i takođe tabu tema. I danas kada pitate porodice nestalih kako se oni bore sa sobom, to je jako teško. Imamo centar za siguran internet, gde evo ove sve priče, teme koje obrađujemo sa decom, srednjoškolcima i roditeljima vezano za bezbednost na internetu rade naši stručnjaci. I naravno, to treba da vodiš, da platiš. Da, i to je jedan ozbiljan tim danas i kažem, jako je teško izboriti se da oni zaslužene plate koje nisu velike dobiju i da dalje nastave da se bore za svu decu u Srbiji. Hvala vam na vremenu koje ste posvetili gledalcima televizije Pirot. Zaista želim vam puno uspeha u radu, nadu da ćete na neki način imati sve manje posla. Hvala vama i ono što vam ja mogu reći da neće proći dugo vremena da dođem opet. A nadam se da ću i tada dobiti priliku da razgovaramo na ove i neke druge teme. Naravno, hvala još jednom. Hvala. Dakle, poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Oni kažu. Vaš i moj gost večeras bio je Igor Jurić, a ja vas pozdravljam u ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju. Prijatno.